Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim piramidu sa mlekom u prahu i želeom. Za piramide je potrebno 100 g šećera, 50 ml vode, 150 g margarina, 50 g kokosovog brašna, 200 g mleka u prahu i 100 g želea. U šerpu ću sipati šećer, vodu i margarin i na nižoj temperaturi otopiti. Dodat ću kokos, brašno i mleko u prahu i dobro izmešati. Dodat ću žele i promešati. Trouglasti pleh sam obložila folijom i sipat ću u njega smesu za kolač. Kolač ću pokriti folijom i staviti u frižider da se ohladi i stegne. Piramida sa mlekom u prahu i želeom. Ovi kolačići su preukusni, a naprave se za 5 minuta. Dekorativni su, a ukus je fantastičan. Sa tacne prvo oni nestanu. Nadam se da vam se recept svideo. Vidimo se sa novim receptom. Prijatno!